Dam reč gospodinu Jovanoviću koji je uspešno branio i odbranio neke reke Stare planine, pa da vidimo šta se tamo dešavalo. Možemo da pustimo neki jedan mali video gospodina Ljubivoja Ršumovića, to je poziv koji je uputio svima da dođu na protest koji se desio 21. septembra ispred predsedništva. Zlatibor pozdravlja Staru planinu. Evo i mene da kažem neku reč o problemima koje imamo u celoj Srbiji. O problemima koje bih ja nazvao prvo šumocidom, uništavanjem šuma, drugo genocidom, zabataljivanje totalno proizvodnje dece, nataliteta. I treće, možda najvažnije, da ono što nam je Bog dao besplatno, vodu, vazduh, zemlju, zagađujemo do krajnjih granica. I sad nema naroda po selu, ali ljudi, uzmite se u pamet, nije samo narod u našem liku stanovnik sela. Tamo stanuje drveće, naša braća koje nam proizvode kiseonik bez koga ne bismo mogli. Tamo stanuju ptice, tamo stanuju životinje. Sve su to naša braća po Bogu. I oni moraju da žive. To treba da upamtimo i toga da se držimo. Svaka reka je živo biće. A samo je Novi Zeland, koliko ja znam, do sada njihova vlada donela odluku da Maorsku reku Whanganui, tako se zove, proglasi živim bićem i da odredi dvojicu ljudi, dvojicu pravnika na nivou ministara, da vode računa da to živo biće dostojanstveno živi. Maori su se izborili za svoju reku i oni svoju reku smatraju jednim od njih. Dakle, to živo biće je njihov komšija. Zavise jedni od drugih. Pa zašto se ne ugledamo na Novi Zeland? Zašto se ne ugledamo na neke druge pametne, ja bih rekao, narode koji znaju šta rade? Zašto uvek mi moramo da budemo ona strana koja gubi? Hajde da se vidimo 21. septembra u Pionirskom parku, da kažemo kolektivno neku reč u odbranu reka Srbije. Hajde bar malo da budemo Novozelanđani, da budemo Maori, da izdržimo u toj borbi. Dobroveče svima, moj ime je Aleksandar Jovanović Ćuta, dolazim sa Stare planine. Ovo što smo videli je video poziv gospodina Ršuma na protest koji se desio 21. To je, ja mislim, treći protest koji smo organizovali u Beogradu, a jedno od 20 koji smo organizovali na Staroj planini po selima, u Pirotu, za ove 3 godine. Prošli smo to što se zove bukvalno rat za vodu. Od 2016. godine, kad se pojavio Antić, Aleksandar, sadašnji ministar za energetike i rudarstva, došao kod sadašnjeg takođe predsednika opštine, gospodina Vladana Vasića, i rekao da se mora nastaviti sa izgradnjom toplodolskog tunela, zato što je to od vitalnog interesa za našu energetsku stabilnost, da narod nizvodno u Temskoj ne treba da brine da će ostati bez vode, i tada je rekao da narodu treba vratiti veru u tunel. Ono čime se oni bave već zadnjih 30 godina, a ja to mogu da tvrdim zato što imam dovoljno godina i moje poreklo vodi sela Temska, koje je 90. godine, kad je nestala najmoćnija reka na Staroj planini, Visočica, izgradnjom Zavoj, i ostala samo ta toplodolska jedna jedina,
imala 2.500 stanovnika, danas ima 600. To je drugo selo po veličini na Staroj planini od 70-a koliko broji Pirotski okrug. Imate 2-3 sela po 100 stanovnika, imate Temsku sa 600, imate u ravnici dole Krupac sa također 600-700 stanovnika, ovde ostalo ne, ovde po drugim selima nema ko da sahrani ljude. Dakle, to što je tad izgovorio Aleksandar Antić, da vratimo narodu veru u tunel, time se oni bave zadnjih 30 godina. Jedini plan koji oni imaju jeste da prvo nestanu ljudi, uzroci su mnogobrojni, ja neću se bavim time, ali znam da se na tome ozbiljno radi, tako da je rezultat toga nestanak, potpuni nestanak ljudi i sledeća faza u kojoj se sad nalazimo, to je čerupanje prirode po principu ko šta dohvati. Malo pre Iva reče Ministarstvo zaštite životne sredine, Goran Trivan, ne znam, nešto je pomenula, neke njegove aktivnosti, to ne postoji. Da postoji Ministarstvo zaštite životne sredine, u Rakiti bi odavno bile izvađene cevi, uklonjene cevi iz korita velikih voda i postupljeno po rešenjima tog istog ministarstva. Ministarstvo za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu, Zorana Mihajlović, to takođe ne postoji. Da to postoji, pošto bi se zakon o zaštiti životne sredine i Jošanica, 17 malih hidrocentrala u Jošanici i Samokopke, koje su jedne od desetina reka koje su sravnjene sa zemljom koje više ne postoje, ne bi nikad bile izgrađene. Zato što je Zavod za zaštitu prirode jasno i glasno rekao i napisao u svojim izveštajima, u nalazima, u onome što se zove procena uticaja, u elaboratima, da tamo ne može da se gradi. Međutim, to nije sprečilo onu koja je tad bila ministarka za ekologiju i energetiku, dva spojena u jedno, gle čuda, gospođu Zorana Mihajlović, koja se isto bavi i posle 15 godina, ili 10, ne znam koliko je prošlo, istim poslom, a taj posao se zove sahrana srpskih reka. Ajte, gospođo Zorana Mihajlović, prošetajte zajedno sa Goranom Trivanom, sa Aleksandrom Antićem, pored... Da sam glasan? Pored Samokovke i Jošaničke reke. Da nam kažete kud to nestadoše te dve reke. Kud nestadoše reke Vlasinskog platoa. Dok ste vi bili ministarka za ekologiju i energetiku, a sad ste ministarka za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu i dalje, se bavite ne izdavanjem dozvola, nego izdajom sopstvenog naroda. Onaj ko gura reke u cevi, onaj ko to radi, on je gori od svakog neprijatelja koji se pojavljivo tu po tim prostorima, od Nemaca, Turaka, Bugara, koji sve zlotvori tu nisu bili. Pa su reke nastavljale da teku. Prema tome ni jedan zakon koji ste, by the way, sve prekršili. Ne postoji zakon koji nije prekršen kad je u pitanju ova tema i ovaj zločin. Nijedan zakon neće opravdati one koji su učestvovali u ovom zločinu, epskom zločinu nad sobstvenim narodom. Šta imaju Meščani Rakite od izgradnje malih hidrocentrala, koje je ta ista Zorana Mihajlović zajedno sa onim opštinom, iz babušničkom opštinom dole, ekipom koja može sada ih pohapse sve, oni bi rekli, pa dobro, mi smo davno čekali da nas uhapsite. Šta imaju Meštani Rakite od toga? Znate šta imaju? Prvo su došli i sravnili im reku sa zemljom u sred sela, pa su im srušili put koji ih vodi do njihovih njiva. Pa kad su se pobunili, onda je narodna milicija spontano krenula noću, bez ikakvog naloga, ljudima da vrši racije, upada u kuće, otima lovačko oružje. Pa su imali par smrtnih slučajeva. Pa se onda desila nekakva podmetnuta bomba. Pa su onda pojavili momci u nekakvim security opremi, uniformi, protekta, nekakav Trivan, ja ne znam ko je taj čovek, i taj se preziva Trivan, on je direktor te, vlasnik te agencije. Dođu frajeri po dva metra sa bejzbol palicama i noću patroliraju selom i niko ne sme da pisne. Zašto? Zato što ga sledeći dan kamenuju kad krene negde na posao ili uz put. Za sve to vreme reka se sravnjava sa zemljom, onda dolazi do fizičkih sukoba, onda dolazi do paljevine, onda se štarci prebijaju na štakama, bejzbol palicama, e onda se stanovništvo od po 90 godina odvodi na poligrafe, laži u babušnicu, sve to vreme pljušte, sudski pozivi, informativni razgovori, koncentracioni logor u 21. veku, za čije babe zdravlje? Da bi Beli zaradio za 12 godina 12 miliona evra, tako što je ljudima sravnio reku sa zemljom i ostao ih bez vode.
I onda kad pitate Vučića, koji se sad u posljednje vreme zainteresuo za nas, s obzirom na to da gore smo imali Neretvu u Toplom dolu, i samo je pukom srećom neko nije nastradao, a volio bi da vidim šta bi posle toga bilo da je nekom od tih kamenica koje su poletele na sve strane neko ostao bez glave. Znači, onda kad pitate Vučića, ali vi znate, gospodine Vučiću, da jedini političar koji je bio za ove dve godine u Rakiti, znate ko je to? Bugarski konzul. Znači, mi smo zvali bugarski konzulat s obzirom da je to bilo neki u jednom trenutku potez nekakav očajnika. U stvari ne očajnik, ajde zovemo bugarskog konzula, to je bugarska manjina. I pojavi se lik SNS, bugarski konzul. Odmah vidiš. Prvi dan je došao, onda je došao sledeći dan sa investitorom. I u zamenu predložio meštanima da u zamenu za saglasnost da se to nastavi dobiju kontejnere za đubre. Prvi put u istoriji Rakita je mogla da ima kontejnere za đubre. I normalno da su ga oterali. I sad ja to vama pričam malo zbrda, zdola. Znači, mi smo prošli od 2016. od kad se pojavio Antić da nam trpa, da nam gura to Plodolsku jedinu našu preostalu reku u tunel, a to je probao, samo da to kažem, znači to je probao prvi put Slova 1991. godine. Nije im bila dovoljna visočica, nego su se nameračili da i to Plodolsku gurnu u cev i da nas nizvodno, nas u Temskoj, ostave potpuno bez vode. E, onda smo se digli na barikade, s obzirom da je tad počeo rat, raspad zemlje, ta tema nije bila tako aktualna, to je državni projekat, tad nije bilo ovih ludaka, ovih privatnih investitora, povlaštenih bogataša, nego to bio državni projekat, pa smo se nekako izborili sa Slobom. I to trajalo godinama. To je bilo na mene isto za dobar triler. Pa se onda 2007. godine nekako lokalna samouprava odlučila da prekine s tim projektom, nastavkom od 8 km iskopali su dva, a onda se javio povampireni Antić da se seti da jedu malu bujičnu reku. To je pijaća voda. To su izvire gore sa Midžora. To su sve rečice, potoci, kad ih vidite u letnjem periodu, oni grade hidrocentrale u projektima na Budžili, ne znam koliko kilovata, mislio bi čovjek grade Đerdape. On evo napoji dve grelice. Oni kradu nas, oni znaju to. Znači, ne postoji ni jedan papir koji god nasumica ovako izvučete iz projektno-tehničke dokumentacije, a da nije za zatvor. I oni to vrlo dobro znaju. Međutim, njih tera nekakav nagon, to kad mu padne na pamet da gura reke u cev, to neće da stane. Dođe jednom, iznajmi nekako, kupi neku kuću za radnike, pošto poto hoće formira gradilište gore u Toplom dolu, onda mu izgori kuća. Zapalimo. Da, zapalimo mu kuću. E, onda on dođe ponovo, pa onda se desi to što se desi i dešavaće se svuda na Staroj planini, to smo rekli Vučiću. Gde god ljudi dolaze da otimaju vodu. To smo rekli Svetskoj banci ovde u Metropolu. Na osnovu toga je Evropski parlament donio rezoluciju o Staroj planini, Evropska komisija dala svoje mišljenje, Srpska akademija nauka na svom simpoziju rekla jasno i glasno šta misli o tim projektima, Akademija inženjerska takođe, ne znam koliko dekana prirodnjačkih fakulteta, mi smo sproveli za tri godine nešto što ovde se retko dešava, to je javna rasprava. Znači, bukvalno od čobanina do akademika ljudi su se izjasnili, međutim, šta je problem? Evo šta je problem, da je Srpska akademija nauka, kojim slučajem, zamislimo, taj simpozijum desi u Rakiti. Došlo pet akademika, došlo pet viđenih profesora, poznatih ličnosti u Rakitu. Taj Belić, to čudovište rakitsko koji dalje ne predne odustaje, koje će da sahrani rakitsku reku. Znači, nikad ne bi završio tu hidrocentralu. Ali je potrebno da se nekako ljudi, akademci kojih ima, ne kažem, koji su se izjasnili, samo pojave na nekoliko kriznih mesta, se pojave da se izmestimo iz Beograda, evo, mi ćemo da organizujemo i stalno smo dole na terenu. Organizovat ćemo koliko treba autobusa, ajmo ljudi u neko, ima desetine mesta gde sad grade hidrocentrale. Ajmo na Panjicu. Ajmo u Rakitu. U Rakiti, ako prelomimo to, ako se ispoštuje, to je ako sprovede država, ono što je donato, to su rešenja Ministarstva ekologije, ako se te cevi budu vadile, a dva rešenja su doneta, znači to mora se vadi. Mi ćemo to da vadimo. Ajmo svi da izvadimo to đubre odande i da pokažemo jednom da smo sposobni da mi uradimo nešto, ne samo kao građani koji poštuju zakon, nego kao građani koji su dužni da sprovode zakon, zato što je neprijatelj onaj ko izdaje te dozvole,
to su ministarstva, to je država koja je direktno stala iza tog Belića i oni misle će oni to tako da prođe. Neće da prođe. Znači, mi ćemo to da vadimo makar po ne znamo koju cenu. I to smo rekli Vučiću, evo ja završavam, pošto je slabijeg zdravlja ovih dana, želim da, da se što pre oporavi i da ispuni ono što je obećao, a to je da će doći u Rakitu, to trebalo se desiti do kraja novembra. Poslednja informacija koju smo dobili iz kabineta da je lošeg zdravlja, ok, neka ozdravi, pa nek dođe u Rakitu, ako ne bude to hteo da vadi, vadit ćemo mi. I druga stvar, kad će taj zakon o izmeni, to jest izmena zakona o zaštiti prirode konačno da uđe u Skupštinu, da se mi više ne zamajavamo. Ako ćete to da menjate, ako nećete, mi ćemo proglasiti, to sam rekao u Pirotu prošle godine, ali mi se ozbiljno nosimo to mišlju, mi ćemo proglasiti ekološku autonomiju za Staru planinu. Mi to inače već radimo, sprovodimo zakon koji država ne sprovodi. Mi štitimo reke, mi obavljamo funkcije države. Pošto je to tako, ajde to i da obelodanimo, da nekakve atribute državne autonomije uspostavimo, proglasimo, ne mora predsednika, može predsedništvo, imamo svoju nekakvu silu, znači imamo nešto što se zove, nije milicija, vojska, nazovite kako nešto što sprečava ono ko dođe da nam uništi reku. Mi imamo svoje pravnike, to je sve u funkciji spasavanja onoga što nam je jedino preostalo, a to je ta voda i ono malo ljudi što nam je ostalo, možemo nešto kasnije da pričamo o tome šta smo mi pokrenuli, kakve akcije da se taj život učini mogućim tamo. Ako Slovenci mogu da zarade 300 miliona evra samo od ribolovnog turizma, a šta mi ne možemo? To je isto rekao predsjednik, da ne vjeruje u tu priču povratka na sela, pitao sam ga zašto. Pa jednostavno ne vjeruje. Pa vidite, mi verujemo i sigurni smo, evo koliko ovdje ljudi ima koji su bili na Staroj planini u posljednjih godinu dana, ljudi stalno dolaze na Staru planinu, postoji ogromni potencijal, vrlo je jednostavno. Znači sve što je javno, a to su recimo karaule, napuštene škole i tako dalje, pretvoriti u prostore za boravak planinara, avanturista, hiljade ljudi prođe negde da spavaju. To je problem. Pa čim neko spava, neko će da ga nahrani, postoji još uvek ljudi, mi ne znamo koliko nam ljudi živi na Staroj planini, mi treba prvo da uradimo popis gore, da znamo čime mi raspolažemo. To je sve ono čime se ova država ne bavi. Mi ćemo, ne možemo sve da stignemo. Potrebna je pomoć ljudi, evo, profesori, dođite u Rakitu, ajde da se skupimo, zakažemo dan. Ako nam se skupi 100 akademaca, znači vas, profesor, u Rakiti, taj Belić neće moći da završi tu hidrocentralu. Neće moći ni ovako, ali će mu biti tek mnogo teže. Znači, neće moći. Samo ne je potrebna podrška ljudi koji je ovde s fakulteta, sa akademije, da dođemo u Rakitu, da vadimo to iz Rakitske reke. To je to.